Ovih dana izgleda kao da postoji povod koji kao da više nikome nije povod. Onako kad se setimo pre 10 godina koliko je Wikileaks bio važan, to se čini da je danas možda nevažno, osim u svetu ozbiljnog novinarstva, šta se zapravo dešava sa Julianom Assangeom, iako za njega nastupaju velike svetske novinari, kao što je John Pilger ili Chris Hedges ili pa čak i Noam Chomsky, koji je ovih dana nešto na tu temu rekao. Čini se kao da, međutim, ne može da se podigne dovoljna medijska pažnja na taj događaj ili da je on na neki način zaslužuje. Julian Assange suočava sa saslušanjima koja treba da, na osnovu kojih treba engleski sud da donese odluku da je o izručenju ili neizručenju Sjedinjenim Američkim Državama. Ono što je činjenica, to je da ne samo da u pogledu svih mogućih pretnji on deli svoju sudbinu sa Edwardom Snowdenom, koji je, hvala Bogu, ipak nekako na sigurnom, on se suočava tamo sa oko 170 godina robije pod uslovom da ga osude. A osudit će ga kao što osuđuju sve. Evo, vidimo da imamo još takvih gotovo fantastičnih slučajeva kao iz doba inkvizicije sa Lukašenkom, sa raznoraznim mestima i stvarima koje se dešavaju sa Navaljnim, koji postaje jedna totalna fikcija. Gledamo raspravu u Bundestagu gde se ljudi pituje, ste vi ljudi normalni, šta je ovog, nekakve elementarne logike. Nažalost, to kad smo ranije govorili o pitanju stvarnosti, vidimo da više ništa ne pomaže u stvari protiv medijske istine. Medijska istina postaje sva istina. Sve Julian Assange, koji je sad u ovakvoj situaciji, je zapravo jedini, ako možemo tako da kažemo, uspeo da provali tu medijsku istinu. Kako je on provalio? Pa naravno na sličan način kao što je provalio i Edward Snowden, to jest medijski. Razlika, ljudi obično misle, mladi to naravno mnogo bolje od mene znaju, nije Julian Assange nekako ko bi podlegao zakonu zato što je recimo hakovanje, kako ovi to kažu, hack, nedozvoljen ili podleže zakonskim odredbama. Julian Assange se uopšte nije ni bavio takozvanim hekovima, to su opet takozvani likovi, znači oni su nešto što je procurilo i svima je to jasna ta razlika, znači nije se služio time i nije se služio hakerskim pristupom, nego ovim. U tom smislu on je samo objavljivao ono što je čitav svet inače trebao da zna, a eto, nije znao. Mnogobrojni su povodi za to, nije to samo Chelsea Manning koji je to. Ali sam slučaj toga da nemamo uzbunjenu javnost povodom tog saslušanja koje je na neki način odlučujuće, pogotovo kad je pitao njegova sudbina, lična sudbina, da kažemo, zapravo tišina, osim nešto što neki mediji pominju, to vezano za nikakve demonstracije, to nisu u pitanju. Gledano sa stanovišta ljudske svesti i spoznaje o svetu u kome imamo okružuje, on je gotovo jednako značajan, ako ne, zaista jednako, kao i Edward Snowden. Njih dvojica su u najmanju ruku, kako za čiji ukus i pa onda ko više, zapravo od tog velikog brata dokazali, on je napustio polje književnosti i postoje kao nešto najčušće u polju stvarnosti. Ono što se nama dešava i što se sada Assangeu dešava je nešto čega se Edward Snowden možda najviše bojao. Onog trenutka kada je uradio to što je uradio 2013. Pitali su ga ima li nečega, pošto je pokazao, dakle, veliku hrabrost i bla, bla, bla. Pitali su ga ima li nečega čega se plaši. On je kazao, pa ja se plašim toga da ovo neće vrediti ništa, u stvari.
Ona se pokazuje da je medijska produkcija, odnosno reprezentacija, odnosno prosto prikazivanje, potpuno preplavilo svaku ideju o spoznajama koje se upravo događaju, koje pripadaju nečemu što bi narod ili prost čovjek kazao, realnosti pripadaju, jel da? To, šta se to oko nas dešava? Pitanje mobilizacije u tom slučaju bi mogle da budu drugačije. Kao što vidimo, upravo druga strana, strana koju su napadali i Snowden i Assange, pokazuje neverovatne manipulativne mogućnosti. Vidimo ovaj simulakrum koji se događa u Belorusiji, gotovo koji može se dogodi bilo gde u svetu, u bilo kom trenutku, bilo kada. Vi svuda imate nekakvu rezervnu armiju nezadovoljnih gde ste pustili pipke u poslednjih 30-40 godina. I imate tu neku armiju ljudi koje može da predstavlja i da izigrava kompletan narod ili ne znam šta. Niko od nas 5. oktobra nije bio čitav narod i pogotovo nije bila većina, a u Belorusiji je danas to mnogo manje slučaj. Takav slučaj nije bio ni u Ukrajini. I u svim tim mestima, Gruziji, Jermeniji i svima ima gde su se odigrali te takozvane koloritne revolucije. Ljudi koji su upravo o tome govorili, a to su ova dvojica, upravo ti ljudi se danas nalaze u veoma nepovoljnom položaju. Jedan je slobodan, ali, da kažemo, nedovoljno eksponiran. Možda i nema šta više da se eksponira. Onaj program Prizme koji on, da kažemo, obelodanio 2013. godine, sigurno je danas beskrajno mnogo uznapredovao. Prizma je jedna stvar, ali mi imamo već na rangu obične identifikacije falsifikata govora, nekakvu Aleksu ili ne znam šta, koje u stvari su samo nova sredstva za istu tu falsifikaciju stvarnosti koje su konačne. Zato je čutanje koje se događa oko sudbine Julijana Assangea čudno. Sada da kažemo, možda je zaista sudbina pod navodnicima nekakvih naših boraca i nije važna kad je u pitanju lična sudbina. Zato što svi koji se za nešto tako dobro zalažu kao što se zalažu Julian Assange ili Snowden, tih savremenih heroja, ima još ljudi koji tu vredi pomenuti, ne rade to zbog toga što bi usrećili svoju sudbinu. Vidimo da onaj momak je za Anonymous na 104 godine jedan osuđen, kada da odleži on to. Ta konkretna svirepost izražena prema pravim neprijateljima je, tako reći, neumoljiva na zapadu. Međutim, na kakav način će preživiti, da li će preživiti nešto poput Wikileaksa u ovoj ili onoj formi, samo je pitanje vremena. Već sada je globalna medijska slika, mora da se kaže, u priličnom haosu. Razne te službe, IT stručnjaci, specijalisti poput Snowdena, kao ta mlada grla sa genijalnim umovima za kombinatoriku i nulu jedinicu, koje su čudesna prosto šta se mogu da urade. Skandalozno je, dakle, upravo ne neka pobuna zbog eventualnog izručenja. Ja lično verujem da će ga da izruči i da će ga izručiti ukoliko se nešto dalje ne pokvari na nekoj trijadnoj relaciji Evropa, čitaj Nemačka, Engleska i Sjedinjene Države. Bojim se da su tu Sjedinjene Države i pod najvećim magnetom se pokazalo i u našem slučaju ovih dana. Dakle, skandaloznog tog čutanja je takva da bi svet izgledao mnogo drugačije da nije postojao jedan Julian Assange. Taj Julian Assange koji, tako reći, nikome ovde nije simpatičan. Čovjek neprijatnog glasa, neprijatnog izgleda za naše pojmove i sve ostalo kome je još neko namenio i da bude silovatelj, pa se to onda iskoristio do neke granice, a onda su neki odustali, pa bi neki ponovo da nešto probaju u slučaju da ovi slučajno pomisle da bi mogo da bude pušten ili bilo šta, zamislite da on predstavlja i ovakav živ nekakvu još opasnost. On sigurno predstavlja lično neku vrstu opasnosti onim što zna. I meni je jasan strah njegovih neprijatelja, naših neprijatelja možemo reći, ali bavim se da Julian Assange nije svetla sudbina, a ja bih volio da u tome naročito grešim. Dakle, nije toliko bitna kao ni moja, tako ni sudbina
velikog Juliana Assangea, nego je bitno da li će se ta vrsta ili neka druga vrsta borbe, neke druge vrste, da kažemo, savremenih pristupa borbi protiv, kako god hoćete, nazovimo to, postmoderna, postimperializam, imperializam. Više uopšte nije bitno koju reč upotrebljavamo, ako se razumemo o čemu govorimo. To možemo da uzdignemo čak i kao ovi nesrećni pripadnici Frankfurtske škole, da ih nazivamo veliki objektivni poredak stvari. Ali ta borba će se nastaviti sigurno. Samo je pitanje u kojoj meri je odnos snage sistema prema mogućnostima izuzetnih pojedinaca kao što je Julian Assange ili pak Edward Snowden, da zapravo to... Pogledajte samo jednu stvar. Znači, oni prebivaju u nekoj hiper stvarnosti, ne u tome da je ona stvarnost više od stvarnosti, nego su bukvalno svojim znanjem i pristupom u vrhu savremenog tehnološkog znanja, jedan i drugi. A ipak i kod jednog i kod drugog postoji jedna neka vrsta vrednosti koje je vreme u kome živimo, ta postmoderna ili novi svjetski poredak, ili kako god zovemo, već ostarela i iznenđela postmoderna, ipak uspeva da na neki način asimiluje. Velike istine koje su otkrivene, znači, nisu dobile svoju socijalnu artikulaciju. Čak i dok je Julian Assange bio zatočenik i postao zatočenik ambasade Ekvadora u Londonu, gde je prethodno bio gost i dobio azil, već tada su te demonstracije izgledale tako da su to otprilike dolazili prijatelji ekvadorske ambasade i možda par njihovih prijatelja, uz Johna Pilgera i, ne znam, Rogera Waltersa iz Pink Floyda i još nekih likova, dakle, koji su dolazili ispod ekvadorske ambasade. Sada vidimo da ono što je tada izgledalo čudno, izgleda i sada čudno, ta tišina. Izgleda da je Julian Assange nama pokazao nešto što se neko brzo potrudio da to izgubi svoj značaj. A ljudi kao ljudi, čak možemo i da pustimo ljude kao ljude, ostavimo obrazovane pojedince koji se ponašaju ne kao ljudi inače, nego se ponašaju kao nekakvi izuzetni ljudi koji međutim ostaju slepi, gluvi, nemi i bez ikakvog angažmana koji bi trebao da odlikuje, jel, takozvane intelektualce, jel, to nisu naravno intelektualci, ali vrlo vole da se tako zovu, da bi se angažovali od toga, recimo. Pogledajte, na primjer, takozvanu srpsku levicu, ovu okvirenu oko Demokratske stranke i sve što je ikada primirisalo u to leglo. Da li su oni digli glas? Gde su ti naši prekrasni studenti koja je naša užasna rektorka? Gde su oni da dignu svojom mladalačkom svešću, jel da, oni su za neku slobodu, vole sve što vole mladi, hteli bi na zapad da idu, tako da njihovo kolektivno slepilo je strašno. Ta studentska omladina koja je takođe razdeljena kao i građani. Imate potplaćene, lažno ubeđene, naivne i one druge, koje navodno sve to ne zanima i svega jednu malu manjinu koja se, ako uopšte tome opire. To stanje mora da se promeni. Nama je univerzitet zagušen. Zato nema te svesti, nema mladalačke svesti koja bi u ovom trenutku bila stala, napravila možda redak protest u svetu kada bi napravila, dok se ne završe ta saslušanja, ozbiljan protest protiv namere da se uopšte izruči Julian Assange. I to je ono, dakle, čak i ako ovde možemo da optužimo konkretne likove, ove bledožute okjer koji idu u svaku boju, ali, znate, problem je u tome što nema toga ni u svetu. To se ne događa ni u Rusiji. To se ne događa, to se vrlo retko gde događa. I ako se dogodi, to je nekakva grupa ljudi koja se okuplja pod uslovima zabrane od korone, ne poštuje mere bezbednosti i tako dalje, oni su potpuno marginalizovani. Znate, mi nemamo mesta da mislimo o mnogo većem čoveku nego što je Joe Biden,
Dakle, Juliana Assange-u, nego se bavimo senilnim Joe Bidenom. Znate, kada budem zvučao kao Joe Biden, nikad više neću stati i neću nikome ništa više govoriti. Te čovjek ne može da se seti nikuda je pošao, nikuda je zašao. I zar mislite da ta glupa masa koja sebe naziva Amerikancima će išta da izabere izabravši njega? To će biti samo još jedna medijska pobeda, tehnološka pobeda, pobeda sistema. Znate, Utoliko je tu možda važan Trump, a ne Biden. A pogotovo nisu važni toliko američki izbori za nas, koliko je za nas značajno da se podsjetimo ove figure koja nam je obogućila brojna saznanja. Mnogi ljudi koji se ovde, poput Ljilja Smajlovića i drugih, koji su se bavili čitanjem tih kablova, ovog momka Vrzića, i tako dalje. Razne stvari su videli u Jugoslaviji, možda prvi put crno na belo, koje su im nešto otkrile, zbog kojih oni imaju ovakav ili onakav stav za krvi krajeva, zbog koga su napustili ono jato kome su i sami pripadali, pa sada se prave neutralnim i objektivnim analitičarima. Dakle, zašto oni, zašto ta naša lica našeg velikog novinarstva koja se toliko buni da je nekakav direktor televizije ubio njihove radnike, a ne američka raketa, zašto za nešto što je, da kažem, svaki život je naravno važno, ali društveni značaj Juliana Assangea prevazilazi prostu smrt 20 ili koliko 16 beše radnika televizije. Sama televizija naša nije uspela taj zločin da podigne na njen nivo. To je prva medijska kuća bombardovana posle Drugog svetskog rata. I to je strahovit zločin. Oni sami dan danas ne mogu to da izgovore. Ne mogu naravno da izgovore ni Assange. Ali zato možemo da slušamo naklapanja svega i svačega o bilo čemu. Naše vesti obiluju toga, time da zadovoljimo Amerikance, da zadovoljimo Nemce, odnosno Evropsku uniju, da zadovoljimo malo Rusiju, da se ne bi osjećali još malo manje Kinu, da se on ne bi osjećao. Nema tu mesta za Juliana Assangea. Ta Juliana Assangea je jednako slao kablove presretnutih ruskih medija ili bilo koje druge zemlje, a ne samo Sjedinjenih Američkih Država. Pogledajte, on naravno nije jedini. Tu je Thomas Drake, tu je Chelsea Manning, tu su brojni ljudi koje mi u stvari veoma malo poznamo i veoma malo popularizujemo. To možete da vidite nekada film o njima na zaumnim televizijama kao što je RAS ili ne znam šta. Znate, pa neko pomene ili tome slično. A oni su nekakvi likovi iz potpune tame koje, eto, ko je baš već zainteresovan, ko već zna sve što zna o tome, on će da dobije potvrdu još jedan put za ono što već zna ili ono što već naslučuje. Niko to neće istraživati, jer mediji se ne istražuju, medijima se robuje. Na medijima se ne saznaje ništa, zato što je generalni oblik komunikacije takav. Tako ćemo imati i ovde. Zapravo, sve ono što su nam otkrili i Assange i Snowden, postalo je tako nekakva obična vest o kome kogbajagi svi nešto znaju i tako dalje, ali kao da, to je, znate, kao da antisluhista pokuša da svira violinu ili da razume, ne znam, i antisluhisti mogu, ako slušaju dobru muziku, da se malo muzikalizuju, ali ovde su mediji totalna suprotnost, oni ga guraju tako. Vi u stvari možete da saznate mnogo toga, samo možete pročitati njegove knjige, možete da se upoznate sa kablovima, možete svašta, ali ne možete u stvari da o njemu govorite, ne možete o njemu njega da aktualizate, ne možete da podignete ljude na noge koji inače demonstriraju za mnogo manje razloge. Mnogo veća vest je neka, da li je savjetnica britanske ministarke ili nije, koja je napisala knjigu Mrzi muškarci, I Hate Men, koja je naglo prilikom takođe navodnog pokušaja zabrane te knjige, odjedanput počela, gledajte, da se strahovito kupuje. Ta knjiga je mnogo veća vest i njena nagla popularnost je mnogo veća i zanimljivija medijska vest nego ljudi. Vi sad odlučujete o tome da izvrtite čoveka koji je bolji od cele Britanije, uzevši ih sve skupa, i države i tradicije. Jer ono što je on učinio u ime slobode, to Britanija nije učinila za 1000 godina.
mada 1000 godina nije postojalo. Tako da, prosto je nasilje. Osjećam potrebu, dakle, da kada bi se to moglo pozvati, pa ma kako prilikom ovih, prilikom ovog, ja verujem, sramnog izručenja Juliana Assangea, i Beograd bi trebao da pokaže da je zaista po nečemu poseban, da ma kakav skup, ma sa kakvom distancom i sa ma kakvim merama organizuje, ali da je veoma jasno izrazi protest i čak i ćutanje. Znate, svi oni koji mrze Vučića još uvijek se ne sete da podrže Assangea. Pa teško je, vi hoćete da se održe protesti podrške Julianu i Assangeu. Da. Ali veliki problem, ko bi vam organizuo proteste? Ko? One, ko bi organizovao te proteste? Da, to je pozicija i opozicija spomenuta u tim zapisima, neko neposredno, neko posredno. Zapravo niko nije zainteresovan. I onda se odgovara jednostavno da taj čovjek nestane, da se što manje priča o njemu. Eto, takva situacija je, povodom ovakvog jednog ideja, ovakvog imam, takva situacija je, pa smo ipak nekako uspeli pre 10 godina da održimo taj protest za tadašnjih 10 godina bombardovanja, koji je nakon 10 godina kada je došla ova vlast, nismo uspeli da okupimo snage i vidimo da u, generalno kao i ranije, kada vlast nešto neće, to i nije moguće. Vi u stvari ne možete da okupite jer niko nema, jer niko nema političke hrabrosti da u ovom trenutku podrži ono što je prava istina. I svi ti navodni čuvari novinara, pa i novinari sami, stvarno, teško je, oni su teška sramota. Vidjet ćemo da li će neko posvetiti emisiju sada tome, ali bojim se da to neće doživjeti svoje velike interesne. Ja govorim pogotovo, dajte, o onom delu koje je naročito sebe ovde smatrao elitom, emancipovanom elitom, prozapadnom elitom. Znate šta, ako je na zapadu nešto zapadno, najzapadniji je od zapada Julian Assange. Naravno, jednostavno odan je, Thomas Lake slični. Ali Chelsea Manning, ali oni su naprosto potpuno skrajni. Mi pokazujemo da i dalje nemamo, ovo je zanimljivo za nas, mi pokazujemo da i dalje nemamo onu svest koju je omladina imala pre 50 godina, negde tamo 60-ih, kada su bez ikakve 68-a, 66-a išli da demonstriraju pred ambasadu DDR-a, pred ambasadu Amerike, zbog rata u Vijetnamu, mnogo pre ovih. Znači, mi imamo jednu umrtvljenu medijima situaciju. Nemojte da predajete da svesna omladina je mogla da se buni u državi poput Titove države i danas poput Vučićeve države, to su smešne priče. Nemojte podcenjivati, sistem je bio mnogo manje složen i mnogo manje savršen nego što je i u to vreme bio zapadni sistem, a kamoli ovaj koji je danas. Samo kad pogledamo sredstva koje su, sve sredstva kontrole koje su tu odvojena, vidimo da je ovaj sistem već mnogo savršeniji u odnosu na onaj koji je bio. Imate recimo prekrasna razmatranja velikog Paula Valerija o tome šta se sve može raditi čovjeku u vreme kada su postojale samo novine. Možda je postoji radio prvi. Šta se sve može raditi ljudskom svešću? Pogledajte, u odnosu na ta dva medija, jel, knjigu koja danas, eto, postoji, ali kao da ne postoji, dodušno što ovi kod nas to pišu, džabe i pišu, što da ih čitaju, mislim, računajući mene. Ali, naprosto nemamo odjek, mi nismo ta Evropa koja bismo trebali da budemo, koja bismo hteli da budemo. Sada bismo bili ta Evropa kada bismo napravili, zaista bismo bili. Jer, kako da kažem, dok drugi to svoju pripadnost Evropi vezuju za stalno promenljive takozvane evropske vrednosti koje se upotrebljavaju kao nekakav kvisko ili ne, Srbi svoje evropejstvo baziraju na svom kosovskom zavetu koji podržava centralnu vrednost Evrope, a to je sloboda. To je ta sloboda zlatna. I oni su u tome eminentni Evropljani. To je ono što niko ne može oduzeti. A ne prosto fizičko bivanje na prostoru Evrope. One najbliže Evrope koja je u odnosu na koju se deli. Pravi zapad i istok se ne sastoje od zapadne Evrope i Severne Amerike i Kanade. Nego se pravi zapad meri od Jerusalima na zapad,
a pravi istok od Jerusalima na istok. I u tom smislu i Rusi i mi i drugi slovenski narodi smo svi zapravo zapadni narodi. Mi nismo istočnjački narodi. Ono što su pokušavali ljudi kao što je braća Rerih, koji su možda mnogo učinili za rusku umetnost, ali ovako baš za rusku kulturu nisu bili, ili za rusku državu nisu baš bili mnogo dobri. To bi danas u stvari moralo, oni su manji od ovog Julian Assange, on je ogroman čovjek u ovo vreme. Možda ti ljudi koji su uspjeli da dokažu postojanju su gotovo, oni su gotovo matematičari u svojoj strogoći. To što kad uzmete šta su radili Assange, to što mi čini se metaforički nazivamo dokazivanjem velikog brata. Znate, kad se uzmu svi, ne znam, moraju svi, sve osnovne, sva osnovna saznanja na osnovu njihovih otkrića i pokazivanja, mi zaista možemo da kažemo da je taj veliki brat zaista dokazan. Da podsjetimo da taj veliki brat zapravo sebe nije ni krio, nego pozni, kasnije mediji, nakon 48. ili ko je već, kad je, mislim da je 47. kad je Churchill rekao da treba da se postavi zavesa, ta gvozdena, gde je jasno ko postavlja gvozdenu zavesu. Mi smo stalno mislili da to neki Rusi, neko, sami sebi postavljaju zavesu, da im ljudi ne odlaze, da ne beže i tako dalje. Oni koji će da odu, oni će otići, oni koji su otišli, otišli su. I oni koji će da otići, otići će, a oni koji budu ostavljeni će ostati. Imamo i slučajeva kada se neko ko je sasvim veliki stranac naseli u Rusiju, recimo u ovom trenutku veliki broj južnoafričkih belih seljaka traži dopuštenje da svoja imanja zasnuju i da dobiju državljanstvo Rusije. Zato što je gotovo potpuno neizdrživa situacija u Južnoj Africi. Tako da, vratimo se na Assange, vidite, i takve vesti su stvari. Generalno, Assange zapravo svi iole, kad kažem radikalniji, ne mislim ekstremniji novinari, znači neki, nego oni koji se suštinom bave na neki način, kada ga visoko ocenjuju u pogledu upravo novinarstva, To je upravo važnost, bo to je, kada to kaže Hedges ili Pilger i drugi, naravno, da se John Laughlin ili već ko, upravo da se sami novinari preispitaju šta su to oni u stvari, jer ono što mi danas vidimo kao novinarstvo, to je nešto sasvim drugo. Recimo, pogledajmo staf u današnjem Washington Postu ili New York Timesu. Ili pogledamo stafu u nekoj novini koja se zove Danas, mislim. Pogledamo lik i delo Filipa Švarma, mislim. Ko nama ovde strukturira stvarnost? To će, mislim, takvi ljudi stvarno na neki način treba, ne kaznama, nego argumentima ih treba učetkati, zaista, intelektualno. Znate, ali oni sami ne dozvoljavaju da im se to dogodi, jer se boje za to malo svoje grbače. Ali ja mislim da će mladi razumeti ovaj moment, jer je ova aktivnost, te takve revolucionarne aktivnosti koje se dotiču tehnologije i tehnološkog stvari, je upravo ono što će savremena omladina dalje iskorišćavati.